Stručne teme daju značajan doprinos kvalitetu naših seminara. U našem foreverovskom životu je na prvom mestu pomoć ljudima, savetima i preporukama. Za doktora Predraga Lazarevića i njegovu suprugu, doktorku Biserku Lazarević, je i deo dodatnog posla. Oni su lekari, savetnici FLP Srbije. U Foreveru su od decembra 2000. godine, a na poziciji su hiring menadžera od 2007. godine. Naš današnji predavač je izuzetan. Uvek nam donosi nešto novo iz sveta medicine, nauke i fitoterapije. Njegova predavanja su stručna, a razumljiva za sve. Imam zadovoljstvo da vam najavim fantastičnog predavača, lekar specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, soaring menadžer. Dame i gospodo, molim vas da pozdravite doktora Predraga Lazarevića. Hvala vam lijepo. Savremeni načini antioksidativne zaštite. Velika efikasnost savremenih načina antioksidativne zaštite organizma u očuvanju i poboljšanju zdravlja je podtema danas o kojoj ćemo razgovarati i predstavlja nastavak onoga što smo govorili prošli put. Ali pre nego što počnemo da pričamo, sve da vas najsrdačnije pozdravim u ovoj istorijskoj sali, gde smo danas videli još jedan istorijski film na samom početku. Zapamtite reči Gregove, pa istorijsko obraćanje našeg dragog direktora doktora Šandora Milesa na suštinske teme. I šta meni preostaje u ovoj sali gde se dešavala istorija ove zemlje, nego da vam takođe danas dam informacije koje dolaze iz poslednje istorije, a koje su fantastično važne za našu budućnost. A to su informacije o očuvanju i poboljšanju zdravlja, o savremenom pristupu i onome što za to ima naša kompanija. Mi smo prošli put razgovarali, možemo slajd prvi, znači o savremenom načinu očuvanja i poboljšanja zdravlja i rekli smo da sve bolesti koje znate i starenje našeg tela nastaje zbog ove tri stvari koje vidite, znači, na ekranu. Kiselosti organizma, sve bolesti i starenje nastaju u kiseloj sredini, u nedostatku kiseonika pod dejstvom slobodnih radikala. Odnosno, ključne reči su acidoza, hipoksija, oksidativni stres. I nema izuzetaka. Medicina 21. veka za osnovu ima ove tri reči, odnosno ove tri rečenice, na kojima je u poslednjih 100 godina dobijeno više od 10 Nobelovih nagrada za medicinu. I to je istorija. Prošli put smo detaljno objasnili acidozu, odnosno kiselost organizma, značaj kiselosti organizma za nastanak bolesti i starenje našeg tela, nedostatak kiseonika, a velika zahvalnost našem direktoru Branislavu Rajiću i vama koji ste tražili da mi se dodeli termin da ono što nismo dovršili prošli put, znači uradimo sada, omogućeno mi je malo van reda da dva puta za redom budem lekar predavač upravo zbog važnosti teme, jer sa ovim ćemo danas zaokružiti ono što je jako bitno i vi ćete saznati, odnosno znali ste već, ali ćete imati na jednom mestu osnovu, fundament, znači za korišćenje naših proizvoda i zašto proizvodi Forevera. Ko je prvi put ovde, posebno vas pozdravljam, imate prilike na YouTube-u da pogledate predavanje od 26. januara i ovo će verovatno za desetak dana biti postavljeno. Ta dva predavanja čine jednu celinu. Mi se neprestano nalazimo u stresu.
Šta je stres? Situacija u kojoj organizam mora da rešava nekakav konflikt. U tom konfliktu se žlezde sa unutrašnjim lučenjem aktiviraju, hipofiza, štitasta žlezda, nadbubrežna žlezda, polne žlezde, pankreas i tako dalje, izluče hormone koje pripremaju naše telo za razrešenje stresa, kad kažem naše telo, mislim na sve životinje, uključujući i homo sapiensa, ovo se događa apsolutno kod svih živih stvorenja, i u situaciji kad treba da se reši neki konflikt, mi imamo dva rešenja i životinje imaju dva rešenja. Da napadaju ili da beže. Za to je potrebno da telo besprekorno funkcioniše. U telu se, u stresnoj situaciji, ma koje vrste, luče, znači, hormoni, pre svega adrenalin, noradrenalin, kortizoli, tritetrajodtironini i razni drugi hormoni, koji pripremaju naše telo ili da napadnemo ili da bežimo. Stres je glad. Lav mora da pojuri antilopu kad je gladan da bi preživeo. Antilopa je u stresu jer je juri lav i mora da pobegne da bi spasla glavu. I u jednom i u drugom telu ove dve životinje se događa ista stvar. Adrenalin ubrzava srčani rad, podiže krvni pritisak, podiže nivo šećera u krvi, mišići dobijaju maksimalno krvi, energije i sve se sprema za veliku jurnjavu u kojoj će nečija glava da padne, ako ovaj želi da ostane živ, ili će nečija glava da se spase, ako ova uspe da nadmudri lava, on će iscrpljen da bude u velikom problemu, jer pitanje je da li će imati snage za još jednu takvu jurnjavu. I to se neprestano događa, znači, svugde u svetu. I nama se događaju stresovi, ali mi niti bežimo, niti napadamo. Niti potrošimo te hormone, niti potrošimo sve ono čega je naše telo puno, i pritiska, i šećera, i vitamina, i minerala, i aminokiselina, i enzima, i koenzima, i sve što je potrebno da spasiš glavu. I onda, nepotrošeni adrenalin, noradrenalin, hormoni, tritetrajodtironin, kortizol i tako dalje, svojim prisustvom i spoljne putanje atoma kiselnika, koji ulazi u sastav svih elemenata od čega smo sastavljeni, svih jedinjenja iz kojih smo sastavljeni, i spoljne putanje izbacuje jedan elektron. I taj atom, odnosno molekul u čijem je sastavu, postaje nestabilan, postaje slobodan radikal. I on je toliko nestabilan da mora da ukrade elektron iz prvog na šta naiđe, a ono na šta nailazi je ćelijska membrana, ono na šta naiđe je njegova okolina, i on krade elektron da bi zadovoljio svoju spoljnu elektronsku putanju, ali sad ovaj drugi od koga je ukrao ima jedan elektron manjak i on postaje nestabilan. I započinje lančana reakcija krađe elektrona od strane slobodnih radikala iz naših telesnih struktura, ćelijskih i intraćelijskih, i to se dogodi u celoj ćeliji i dođe do jedra i dođe do DNK našeg jedra, gde je zapisana informacija da je ta ćelija predviđena da ponovo stvori ćeliju bubrega, ćeliju sluzokože, ćeliju jetre, ćeliju kože, i krađom tih elektrona da bi zadovoljio svoju elektronsku putanju koja je prazna, poremeti redosled purinskih i pirimidinskih baza u DNK ćelijskog jedra i više vi kao da ste dobili virus u kompjuteru, nemate informaciju da se sintetiše zdrava normalna ćelija, nego nešto što će samo ličiti na nju, nikada neće dostići zrelost da radi funkciju za koju je predviđena, a uzimaće 10 do 20 puta više hrane, jer je nezrela, jer mora da raste, nego što to radi diferencirana ćelija. Ovo je jako važno da vam kažem kao uvod u ono što imamo i čime sve ovo što se događa
možemo da sprečimo. Jer ovim mehanizmom nastaje i starenje našeg tela. Ne samo bolesti, nego i starenje našeg tela. Mehanizmom slobodnih radikala deluju svi mikroorganizme za koje znate da izazivaju bolesti i virusi, rikecije, gljive, protozoje, paraziti, bakterije i tako dalje. Tako deluju sunčevi zraci, tako deluje radijacija. Sve deluje po principu izbijanja tih elektrona i stvaranje nestabilnih jedinjenja sa nezadovoljenom spoljnom putanjom gde mora elektroni da se uzimaju. Šta su antioksidansi? Prirodne materije koje mogu da predaju taj jedan nedostajući elektron i da zaustave proces, pri čemu same ne postaju slobodni radikali. Voće i povrće i sve izvučeno iz toga, ono što smo gledali, znači, prošli put, možemo dalje da idemo da prođemo kroz slajdove. Ovo smo imali ilustraciju, znači, za kiselost. Kalcijum smo rekli da neutrališe kiselost, glavni alkalni metal. Možemo van da dalje. Ovo su, znači, naši proizvodi, na ovome ćemo ostati, koji pojačavaju, pored ostalog, i cirkulaciju i koji deluju, znači, kao antioksidansi. Vitamin C, ginko, abetaker i sve ostalo što vi znate, neću vam pričati o proizvodima, pričat ćemo o principima kako oni deluju. Nose u sebi, znači, te elektrone koje mogu da predaju nastalim slobodnim radikalima u našem telu, zadovolje njihovu spoljnu putanju i spreče dalji razvoj i nastanak bolesti, znači, i starenja. O tome smo imali i pre nekoliko godina predavanja i moje poštovane kolege za ovom govornicom i Bisa i ja. I pogledajte malo nazad ova objašnjenja ako želite detaljnije. Ono o čemu ću vam ja malo više govoriti, znači danas, jeste nešto što naša kompanija ima najsavršenije u svetu, a to je značaj i uloga intracelularnih antioksidanata, kako mi kažemo. Znači, antioksidativnih materija koje imaju veliki značaj u samoj ćeliji gde se suštinski procesi i promene događaju. Odakle elektroni u hrani, odakle elektroni u našim proizvodima? Vi znate da se svi naši proizvodi dobijaju iz lekovitog bilja, iz voća i povrća, i proizvodi koje pčele skupljaju, znači, po polju iz cvetova i nektara. Potpuno su prirodni. Znači, iz tog voća, povrća, aloje, koje je luk, zapamtite, pa i vi sad uvrstite aloje, znači, kao naš beli luk, kao naš crni luk, i kad neko kaže, ja ne znam da li smem da uzimam aloju, vi ga samo pitajte, jel jedeš beli crni luk? Jedem, smeš da uzimaš aloju. Ona je, znači, liliacea, ljiljan, nije kaktus. Odakle u njima, znači, tih elektrona, odakle možemo mi da napravimo sve antioksidanse, apsorbence iz limuna, naranđe, papaje, južnog voća, abetaker i svega onoga, znači, od čega se već prave. Život na planeti Zemlji dolazi od Sunca. Sunce emituje elektrone i protone. Kad se emituju elektroni, nastaju nevreme, tornada, orkani, loše vreme, loše raspoloženje i tako dalje. Kad se emituje dominantno elektronsko zračenje sa sunca, onda je na zemlji lepo plavo nebo, mi se dobro osjećamo kao dana današnjeg. Sve je lepo, fino, mirno, sve buja i sve raste ovako kako je, znači, danas napolju. Biljke imaju sposobnost procesom fotosinteze da zarobe te elektrone koji upakovani u fotone, tako se zovu paketi elektrona, dolaze sa sunca, i da spakuju u svoje delove, u lišće, u plod, u stablo, neki u koren tamo gdje deponuju sve to, i ti elektroni su ono što mi jedemo. Mi jedemo svetlost. Kako? Pa tako što biljka iz elektrona od sunca, iz vode koju crpe kroz koren, iz minerala zemlje na kojoj raste, sintetiše glukozu.
C6H12O6. I tu glukozu onda meša u niskomolekularne, srednje molekularne, visokomolekularne šećere i sve kombinacije koje znače skrobovi i tako dalje, sve je to u suštini glukoza, spakovana, pa je jabuka, pa je krompir, pa je banana, pa je sve to što mi jedemo, a onda, kad mi pojedemo tako spakovano svetlo, znači u voću i povrću, u glukozi, mi pojedemo i pakete fotona koji su spakovani u onim vezama između šest ugljenikovih atoma i onih valencija, ako se sećate iz osnovne škole, šesti razred osnovna hemija, vezani za H i OH grupe i tako dalje, ali ima tamo neke crtice, e, u toj vezi su spakovani elektroni koji su, kako ste videli na početku, izuzetno važni da rešimo stres, jer niti bežimo, niti napadamo da bi potrošili to na neki drugi način. Zato je najbolje jesti hranu prve transformacije sunčeve energije, to je biljna hrana. Kad biljojedi pasu travu, onda ide u njihovom telu druga transformacija, ima tu još malo energije, a kad mesojedi pojedu biljojede, onda tu ima strašno malo energije, više i mesojede kad uginu, jedu samo crvi i lešinari, ali oni su niži i oni imaju potpuno drugačiji sistem iskorišćavanja svega toga. Gledam sat malo koliko imam vremena, pa da znam koliko da vam budem opširan. I mi smo pojeli tu jabuku, krompir, zeleniše, popili smo aloju, uzeli naše antioksidativne materije, ali sada govorimo o tome kako to funkcioniše u normalnom životu, znači kad uzemo hranu. I ta hrana se svari, opet se taj šećer glukoza oslobodi, transportnim mehanizmima uđe u ćeliju. I u ćeliji postoje elektrane koje od tog goriva treba da oslobode energiju. Svaka ćelija to ima, te elektrane se zovu mitohondrije. I kad taj šećer koji je zarobljeno svetlo, sunčeva energija puna elektrona, dođe u ćeliju, u tim energanama se C6H12O6, odnosno molekul glukoze, pocepa na ugljen dioksid i vodu. Ugljen dioksid izdahnemo preko pluća i izbacimo napolje, a voda se kao esencijalna gradivna materija zadržava u našem telu i da znate da se u telu stvori onoliko vode, dnevno nešto malo manje nego što popijemo u toku dana. I strašno mnogo pomažemo telu ako unosimo dovoljne količine tečnosti, jer ako ne pijete dovoljno tečnosti, kapaciteti endogenog stvaranja vode su mnogo manje nego što mi treba da uzimamo s polja. Zato bez vazduha 4 minuta, bez vode 4 dana, bez hrane 40 dana. Zbog mogućnosti stvaranja te endogene unutrašnje vode 4 dana možete preživite, a da ne stavite kap vode u usta, jer će se voda stvarati iz onih rezervi stvaranja glukoze. I šta se onda, znači, događa u ćeliji? U mitohondrijama, u tim energanama, se cepa glukoza, nastaje voda i ugljen dioksid, i oslobađa se energija koja je zarobljena u tim vezama. Ali kako? Uz pomoć jedne čudesne materije, koja je otkrivena da postoji u godini kad sam ja rođen, 1957. godine. Za to su ljudi koji su otkrili 63. četvrte godine dobili novu Nobelovu nagradu za medicinu. Pokažite naš CardioHealth. Koenzim Q10. Koenzim Q10 je, CardioHealth je naš preparat, znate ga svi, u njemu postoji, pored svega ostalog, 80 miligrama, znači koenzima Q10. Koenzim Q10 je ona sekira koja pocepa vezu između atoma ugljenika i vodonika, odnosno OH grupe, da bi se foton koji je biljka fotosintezom u jabuci, krušci, hrani koju jedemo, oslobodio. I sad vi zamislite,
u jednom trenutku vi imate oslobođen, znači, elektron, a taj elektron je vrlo nestabilan. On vam je i žena i devojka. On vam je i vila i lepotica. Elektron ima dualno svojstvo, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. On ima osobine i energije i materije. I njegova registracija Nobelove nagrade za nuklearnu fiziku su dobijene na tome, su, znači, posledica očekivanja istraživača, jer u jednom trenutku ga vidite, u drugom trenutku ga ne vidite i mnoge tajne u elektronima, znači, još uvek nisu u potpunosti razjašnjene. Da bi taj elektron, kakav god bio, vidljiv ili nevidljiv, ostao u našem telu, mora nešto da ga prihvati. Njega prihvata koenzim Q10 i veže ga na sebe, da ne nestane. Jer je elektron i elektromagnetni talas i čestica. Da bi ostao, čestica mora za nešto da se zalepi. Ako nema zašto da se zalepi, on nestaje. Neiskorišćen u materijalnom smislu. Naravno, on je neuništiva energija. Naše telo prirodno stvara dovoljne količine koenzima Q10 do tamo 25. 6. godine života. Posle toga endogeno stvaranje, unutrašnje stvaranje koenzima Q10 počinje da pada u našem telu i kažu da već sa 40 godina života imamo deficit, sva merenja pokazuje, u iznosu od 20 do 40% kako ko, u odnosu na normalu. A sa 60 godina imamo, znači, između 40 i 60% manje koenzima Q10. A koenzim Q10 ne samo što pocepa vezu u kojoj je taj elektron zarobljen u fotonu, nego ga i zalepi za sebe dok mu ne dođe transportni sistem, dok ne dođu kamioni koji će iz energane da prihvate to gorivo i da ga prevezu tamo gde je neophodno potreban za sintetske procese. Znači, koenzim Q10 drži elektron dok ne stigne adenozin monofosfat, da kao kamion preuzme tovar, pa ako treba više, kamion sa prikolicom, adenozin difosfat, ako treba još više, ceo voz adenozin trifosfat, i onda vozi tu energiju do delova ćelija gde je potrebna energija za sintetske procese. To je endoplazmatični retikulum, to je neki Golgijev aparat, to je samo jedro i tako dalje, to je sad citologija, nije važno. Ali šta je važno da vi shvatite? Trenutak dok koenzim Q10 drži elektron slobodan i otvoren, taj elektron je dostupan da zadovolji sve putanje svih slobodnih radikala u toj ćeliji bez ikakvih posrednika, bez ikakvog napora, bez ikakvih komplikovanih stvari, da vi unesete beta karotin kroz A beta ker, pa da telo iz beta karotina, znači, stvori vitamin A, pa da vitamin A kroz krv dođe do ćelije, pa da uđe u ćeliju, pa da taj elektron koji i vitamin A nosi ili vitamin C preda tamo gde treba da bi sprečio. I to je drugi mehanizam, ali vi ovde imate nešto što to radi momentalno. To radi koenzim Q10. Od 5 ili 10 miligrama koji se, znači, preporučivao na početku, inače u našoj multimaki imate 5 miligrama koenzima Q10, došlo se do optimalnih nekih doza gde je za očuvanje zdravlja potrebno 50 do 100 miligrama koenzima Q10 dnevno. U našoj kesici ima 80 miligrama koenzima Q10. A tamo gde je zdravlje narušeno, svugde je potreban koenzim Q10, doze idu do 400 miligrama za sve karcinome, znači to je 5 naših kesica dnevno sa 80 miligrama. U njemu ima još mnogih drugih divnih stvari, znači o kojima možemo da pričamo neki drugi put, ali je bitno tih 80 miligrama koenzima Q10. Parkinsonova bolest. Pa kaže, kad vam dođe onaj Nemac što mi sve stvari po kuće rasturi, ja nikako ne mogu da nađem. Kako se zove? Ma onaj Alzheimer, kaže. Znate, 1200 miligrama dnevno je doza
koja se danas daje u tretmanu Alzheimerove bolesti. To je 15 kesica dnevno našeg kardiohelta. A vi imate, tamo gde to može da se nabavi, igračke od 10, 20, 30 mg koenzima Q10. Naš je za očuvanje zdravlja 80 mg. Svi stariji od 30 godina jednom dnevno, bar 4 meseca godišnje. Svi stariji od 40 godina u kontinuitetu 3-4 meseca, a onda svaki drugi dan. 50-godišnjaci svaki dan, a oni koji imaju probleme, znači i 2 i 3 kesice dnevno. To su vam savremena saznanja o količini koenzima Q10 koji su potrebni za neutralizaciju slobodnih radikala. Jer sve se više slobodnih radikala stvara, sve više antioksidativnih materija je potrebno i oblici antioksidativnih materija tipa koenzima intracelularni, znači da je u samoj ćeliji, koji je neposredno natacnjen na izvolte u fišegu samo da ga lizneš kao sladoled, je nešto što je apsolutno nezamenljivo. Tako da u kardioheltu imamo upravo to blago, u sve ono što sam vam govorio prošli put, da radite na tome, da očuvate sebi i svojima zdravlje i svim ljudima širite dobru vest o mogućnosti očuvanja i poboljšanja zdravlja, u vremenu mudrosti u kome se sada nalazimo, jer su sve informacije dostupne, budite mudri. Mudri ljudi su oni koji primenjuju znanje. Znanje je isprazno ako ga ne primenjujete. Znanje je da ljude savjetujete, znači šta da radi. Produžite sebi život, sačuvajte svoje zdravlje, usporite svoje starenje i pomognite onima koji su u problemu, jer je srž problema kiselost unutrašnje sredine, srž problema, odnosno čitaj natur mini kalcijum, srž problema je hipoksija, nedostatak kiselnika, čitaj RG+, čitaj ginko, čitaj sve što sam govorio prošli put, i srž problema su slobodni radikali, svi naši antioksidanti, ali na čelu definitivno sa koenzimom Q10. I u ova dva moja predavanja imate zaokruženo sve ono što treba da znate kao osnovu davanja informacija o očuvanju i poboljšanju zdravlja prirodnim proizvodima kompanije Forever Living Products. A vama, dragi moji, sve ovo bilo na zdravlje što ste čuli. Hvala vam puno.